Jeste ekipo, dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu ovog videa. Pozdravljam onu devojku ili dečka koji je ovo rekao da uđemo baš u ovu kuću. Evo, kao što možete da vidite, imamo baš šta to tamo ima. Evo, ući će tu Nikola, pošto ja ne mogu. A evo, ja ću stajati ovdje. Ajde, Johnny, idi. Ajde. Ljudi, vidjet ćete ovo. Ajde, plašit ću se. Jezivo. Vidite. Čekajte, a da vidimo da li je još tu. Vidimo da li je još tu. Da vidimo da li je još tu. I to bi bilo sve za ovaj kratak video. Ajde, vidimo se, pozdrav. Ako bude uveče bio klip, bit će dobro. Ajde, vidimo se, pozdrav.